da budemo bolji u krevetu, stvarno da budemo bolji. U društvu se hvalimo privatno, kupujemo knjige, Kama Sutra, Preksutra. Uvijek tražimo nekakve načine da budemo bolji u krevetu i internet je prepun stvari da budemo bolji, ali nisu dobre stvari. Čitao sam nedavno najgluplju stvar ikad na internetu. Muškarci najčešće greške koje rade poslije seksa je postavljanje pitanja. Kao, je li ti bilo dobro, jesi li svršila? Ne, ja da sam pisao taj članak, ja bi ga totalno zakomplicirao. Poslije seksa, bam, anketa. 5-minutni diktat. Daš je A grupu da ne prepisuje, ajmo. Prvo pitanje, jel ti bilo dobro i jesi li svršila? Pod A, da. Drugo pitanje. Vremenski, jel ti bilo dobro? Pod A, ti si pastuh. Pod B, zaokruži A. Kad je počela Francuska revolucija?